Mališani iz čačanskih vrtića imali su priliku da na letnjoj pozornici kulturno-umetničkog društva Abrašević saznaju mnogo toga o tradiciji folklora, običajima, narodnim pesmama, ali i da vide delove nošnje iz različitih krajeva Srbije. Za ovu priliku rukovodioci ansambala i članovi KUD-a Abrašević su predstavili igre iz Beograda, Šapca i Šumadije. Danas mi se svidjela narodna nošnja i došla sam da naučim kolo da igram. A ti se sviđa to što svi igraju baš kao jedan? Da. Zašto si došao danas ovde baš na tvoj rođendan? Da naučim da igram kolo. A ti se sviđaju ove nošnje? Da. Došla sam ovde da naučim kolo. Da. Jel ti se sviđaju ove nošnje? Da. Šta si ti danas došla ovde da naučiš? Kolo. A jel znaš da igraš kolo? Da, znam. Meni je otac rekao da treba on da igra u folkloru, ali nije imao veštinu za to, nije znao kako. I on mi je rekao ja počnem da igram. Ja sam prvo mislio da je za devojčice, ali posle kad sam vidio da ima drugova i svega toga, ulepšalo mi se sve i postalo lepše ovde. Kulturno-umetničko društvo Abrašević već decenijama neguje folklor i ima brojne sekcije. Vrata su otvorena svim sugrađanima koji žele da nauče da igraju. Upis u školu folklora za najmlađe od 4 do 7 godina je u toku. Cilj manifestacije je da našim mališanima približimo, reći ćemo starinu, ali neku tradiciju srpskog folklora i srpske kulture, da im objasnimo od čega smo nastali i kako smo potekli kao narod od opanka i od šajkače. Tako da nadamo se da će njima ovo biti jedno lepo predavanje. Kulturno-umetničko društvo Abrašević osnovano je 1905. godine. Ima 400 članova kao i omladinski i seniorski orkestar, hor, a u planu je i osnivanje dečijeg hora.